Ovo je razlog raskida Tamaris i Adama. U toku emisije pitanje gledalaca voditelj Mila Milošević pročita narodno pitanje koje je bilo za DJ Tamaris. Podsjetimo, zbog ovog haosa koji usledio, Tamar je odlučila da definitivno stavi tačku na odnos sa Adamom Đoganijem. Kažeš da su ti neke stvari smetale kod Adama, šta se promenilo, glasilo je pitanje. Sad nismo zajedno, ja nisam mogla da znam kako on reaguje, kako priča. Svako ima pravo na svoj izbor, a ja ne volim da se meni priča iza leđa. Ja sam zadovoljna sobom, nije sve u muškarcima. Volim karijeru, sebi, prijatelje, rekla je ona. Jako si bezobrazni, ponižavaš ovog dečka. Ja imam sve što ti tražiš, a ti nisi taj kalibar ribe. Tražiš lovu, onu stvar, omalovažavala si ga da ne zarađuje dovoljno. Nisi kalibar za to što tražiš, veruj mi. On kad bude imao lovu koju tražiš, neće te se setiti jer si jako jadna. Ponaša se kao G prema dečku kojeg jako volim, dodao je Uroš. Ti si prostak, dodala je ona.